Zahvaljujem, predsednice Narodne skupštine, dame i gospodo narodni poslanici. Uvažena ministarka Mihajlović, poštovani gosti, uvaženi građani. Ovo je najsporniji član u ovom predlogu zakona. Mi smo predložili da se taj član 8 briše, a obrazložiću i zbog čega, iako smo o tome pričali u poslednjih nekoliko dana, u dobrom delu vremena u raspravi o amandmanima i danas. 1.429.000.000 evra je novac koji neće otići ni Fondu za restituciju, ni budžetu Republike Srbije, ni lokalnim samoupravama, ni autonomnoj pokrajini Vojvodini. Zašto? Zato što ova odredba najdirektnije obesmišljava ceo predlog zakona. On govori o tome da vlasnicima preduzeća i firmi koji su izvršili prenamenu, država može da pokloni besplatno u svojinu zemljište vredno više stotina miliona evra, tačnije 1.429.000.000. To je ono što nas zabrinjava, to je ono gde će Srbija ostati oštećena i to je ono zbog čega smo mi rekli da se zalažemo protiv ovakvog rešenja i da ćemo glasati protiv ovakvog zakona. Imam u ruci izjavu jučerašnju gospodina Petrovića, koji je predsednik Američke privredne komore. Da se razumemo, ona nema veze sa Amerikom, kao što smo to imali prilike danas da čujemo. Američka privredna komora je komora koja okuplja između ostalog pojedince kojima je ovo interesu, isključivom interesu, gde je najglasniji član Luka Beograd i gospodin Milan Beko, koji je između ostalog očigledno, tako barem po ovim odredbama stoji, i pisao ovaj predlog zakona. Gospodin Petrović se zahvaljuje ministarki Mihajlović zato što je omogućila da tajkunske firme i preduzeća dobiju u svojinu bez naknade zemljište. Poslaniče, u amandmanu. U amandmanu. U suštini amandmana. Tako je. Da. Suština amandmana je da je omogućila... Nema nikakvog zahvaljivanja u amandmanima. Niko nikome. Mogu da nastavim? Možete, dakle, ako ćete u amandmanu, zašto da se briše član taj i taj u celini? Onima koji imaju interesu da se zemljište dodeli bez naknade u svojinu, kako bi sutra dan mogli da ili izvrše prenamenu ili su već izvršili, i da tamo prisvoje nešto što je svojina Republike Srbije na tim lokacijama, imamo dokaz da su to podržavali upravo oni koji su se zalagali za konverziju bez naknade. Iako u svom naslovu ona ima reč naknada, ovo je dokaz da se ona zapravo dešava isključivo u interesu nekolicine uskog kruga ljudi koji su u 23 sporne privatizacije tih 5000 hektara prisvojili i danas im vlada Republike Srbije očigledno vraća neke dugove, čim im omogućava da na izgrađenom zemljištu dobiju svojinu bez naknade. Da se razumemo, kada je u pitanju 5000 hektara, najveći broj slučajeva i najveći deo od te cele količine jeste izgrađeno zemljište. Tamo koje je neizgrađeno zemljište, ono može opet da se izvrda kada je u pitanju ovaj zakon i da se zaključi dugoročni zakup na 99 godina. Gospodin Petrović se zahvaljuje kako bi investitori što pre mogli da krenu da nešto grade. Mi se protiv gradnje ne borimo. Naprotiv. Mi smo pokazali koliko smo toga uradili, ali o tome nećemo sada. Sada govorimo o budućnosti. Neće nekolicina ljudi koja će dobiti u vlasništvo bez naknade ovu količinu zemljišta izvući građevinsku industriju iz krize u koju je zapala. Neće to oni uraditi. Oni žele da uvećaju svoje enormno bogatstvo koje imaju i da se jaz između bogatih i svih ostalih građana u Srbiji proširi još više. Jedino danas predstavnici vlade, vrh Srpske napredne stranke, živi bolje, dok građani žive mnogo lošije. Poslaniče, greška... ovo nije tribina, niti miting. Poslaniče, znam da
Ovo nije tribina, niti je miting, niti se obraćate ne znam ni ja kome. Gospođa Mihajlović je rekla, i kada je bila rasprava u načelu, imali smo prilike da slušamo izjave koje poslaniče, o amandmanu. Dana, kako da vam dokažem, najljubaznije vas molim kao i ostale poslanike. Ili možete svi amandmanima, ili da ukinemo raspravu o amandmanima i pričamo samo u načelu. Ja mogu da citiram ministarku po pitanju ove stvari, ovog amandmana od pre dva dana. Ne znam zašto možete, se pokupite. Možete, znam, dobro, ali... Molim da samo mi dopustite, ja znam da vam možete smeta što da pričamo citim, ovo. Možete da citim, ne, ma ja sam ali vrlo nije mi, smirena, nije mi bez problema. To nema veze sa vama, predsjednice Skupštine. Da. Pa, ima veze sa mnom, normalno da ima veze sa ovaj zakon, ali nema to veze s vama. Da. Mislim, to nema... Dakle, suština jeste da je sama ministarka Mihajlović rekla nekoliko puta u ovoj Skupštini pravo korišćenja građevinskog zemljišta može da se pretvori u pravo svojine na dva načina, konverzijom i zakupom. Može neko da mi objasni kako zakupom može da se pretvori nešto u pravo svojine? Zakup je institucija koja ne dovodi do prava svojine, nego je to zakup na 99 godina. A u ovom amandmanu upravo rešavamo pitanje koje može neko da postavi pred Ustavnim sudom Republike Srbije. Konverzija je izvršena bez naknade, bez obzira koji je njen naslov. S druge strane, omogućila protiv, odnosno nepravično i protivustavno sticanje ogromne imovinske koristi za nekolicinu tajkuna koje očigledno podržavaju oni iz vlade Republike Srbije. Ovo nije u interesu građana, ovo nije u interesu države. Imali smo prilike da to danas dokazujemo na više, u više diskusija, ali ono što je najspornije jeste da će država ostati uskraćena i fond za restituciju za ogromna sredstva. Da li ćemo opet da se dovijamo na različite načine, pa da ono što ne uzmemo od tajkuna, pošto smo im već poklonili, da opet smanjujemo, na primjer, neke plate i penzije i da na taj način punimo fond za restituciju, ne znam. To je već tema za one koji su smislili ovaj zakon. Po ovim odredbama ne bi me čudilo da je, ponavljam, pisan u Luci Beograd i smatram da će i ovo biti član 8 predloga zakona koji će Ustavni sud proglasiti neustavnim. Kažem, nadam se, svaka odluka Ustavnog suda će obavezivati svakog od nas koji danas sedimo u ovoj skupštinskoj sali, pa čak i ministarku Zoranu Mihajlović, jer mislim da je ovo danas stvar... Poslaniče, jer možemo amandman? Sve vreme pričamo o amandmanu. Pa ne bih rekla. Pa niste pročitali... Znate, o amandmanima moramo da budemo jako konkretni, zato se razlikuje rasprava po amandmanima. Obrazloženje na tri strane, znači, možete pročitati. Šta kažete? Obrazloženje je na tri strane, možete da pročitate slobodno. Dakle, ne mogu sve tri strane... Moram da vam se izvinim, ne čujem, dobro. Evo, nastavit ću. Dobro. Samo vreme da radite. Dobro što vreme. Ne mogu vreme da radite. Ono što je 2009. godine bila suština jeste da je Demokratska stranka želela da naplati tajkunima... Poslaniče, zahvaljujem se, imate još amandmana, bit će prilike, štete da potrošite sve vreme, jer nećete da pričate o amandmanu, želite reč, pričate što... o svemu osim amandmanu, ja još jednom ponavljam odnosi... A ne možete tako, kako... Dobro, ne mogu sigurno.